osjećali kada bi vas neko pozvao na jedan veliki projekat? Ne znam ko ima kakve afinitete, u čemu, šta voli da istražuje. Sad imamo toliko mogućnosti preko interneta da možda gledamo šta NASA radi u svemiru, gde šalje svoje letilice. Imamo svemirsku stanicu koju možemo da... sa koje možemo zapravo da gledamo direktno šta se događa. Tolika tehnologija je iza svega toga, toliko pametnih ljudi, toliko mašte, toliko želja, toliko investicija. Kada bi nas neko pozvao, hajde da budeš astronaut, rekli bi, ej, za mene je previše kasno. Ja više ne mogu da izdržim one fizičke zahteve koji se traže od jednog astronauta. Kada bi nas neko pozvao, pa hajde da istražujemo kako da napravimo vakcinu ili nekakvo rešenje za ovu COVID situaciju, pa rekli bi, pa ja nemam dovoljno obrazovanja da bih mogao u tako nečem velikom da učestvujem. Kada bi nas neko pitao, hajde da rešimo nekakav politički problem koji je u svetu, pa rekli bi, ja nemam toliko znanja. Znači, već pri samom startu nismo dovoljno snažni i opremljeni i u mogućnosti da bi se upustili u neke velike stvari. Ali puno puta zapravo kada čovek kao mali, kao možda tinejdžer, sanjari o određenim stvarima i usmeri se da bi mogao da postigne velike rezultate, posebno u sportu. Dečaci i devojčice moraju od malena da se vežbaju da bi mogli da postignu vrhunske rezultate na olimpijadama ili na svetskim prvenstvima ili tako dalje. Da bi čovjek postigao u nauci, mora od malena da ima određeni cilj, određenu želju i da sve svoje resurse, mogućnosti, intelekt, možda i novac, usmeri ka tom cilju da bi nekako došao do onog ostvarenja, do one želje, do ostvarenja sna koji je imao. Tony Robbins je rekao, postavljanje ciljeva je prvi korak ka ostvarenju nevidljivog u vidljivo. Da bi se ostvario određeni cilj, taj cilj prvo mora da se zamisli. On je imaginaran. Nije fizički. Ali ako se sve stvari poklope u životu, onda od onog imaginarnog, nevidljivog, ono što je samo ideja, dolazi do vidljivog, dolazi do ostvarenja. I mnogi ljudi koji su danas zapamćeni kao uspešni ljudi, prolazili su kroz mnoge nevolje, mnoge padove kako bi došli do ostvarenja svoga sna. Kaže da je Henry Ford, marka automobila, Henry Ford je imao pet bankrotstava dok nije došao do mogućnosti da zaista oformi firmu koja će i da napravi njegov prvi automobil. Kroz mnoge nevolje čovjek prolazi da bi došao do cilja. Kao što sam rekao na uvodu, mi smo stvoreni na sliku Božiju. Mi smo stvoreni sa smislom i sa željom da sanjamo i da ostvarimo određene rezultate u svome životu. Ako smo stvoreni na sliku Božiju, ono što je naša želja, a što se ne suprotstavlja sa njegovom voljom, što nije pitanje grešnosti, jeste slika na Boga koji također ima određene želje. Određene, da kažem, snove. Određene planove koje želi da ostvari i dok ova zemlja postoji. I možemo da vidimo da prošli put kada sam govorio o poreklu crkve, da je koren porekla crkve zapravo u Bogu. To možemo da vidimo kroz celu istoriju čovečanstva.
kako je Bog gradio put da ta želja, da taj plan se ostvari. I rekli smo da je Bog napravio, stvorio, oformio jedan poseban narod, izraelski narod, čija istorija je toliko bogata i toliko neprevaziđena sa bilo kojim drugim narodom, gde jednostavno se vidi da Bog je taj koji je kreirao taj narod sa određenom svrhom. Sa svrhom da Mesija, da Isus Hrist dođe na ovaj svet. Da kao što je Gospod rekao u jednom proroku, nije izraelski narod nešto, neki nadnarod. Kaže Gospod, niste ništa posebno. Nisam vas izabrao što ste veliki, što ste mnogoljudni, nego sa ciljem. I sve što Bog radi, radi sa ciljem. I tvoje rođenje na ovoj zemlji jeste sa ciljem. Mi se puno puta osjećamo kao da živimo nekakav besciljan život. To je zamka u koju neprijatelj hoće da nas uvuče i da jednostavno naš život protraćimo i proživimo u besmislu. Ali Bog je smisao. Logos, jedno od njegovih imena, logos, znači smisao. I smisao uvek ima određeni cilj. Koji je Božji cilj sa crkvom? Jedno od razloga zašto je Bog stvorio crkvu jeste da se Božji karakter otkrije svetu. I ne samo svetu, nego i van svetskim silama. I pogledat ćemo u Efežanima poslanicu 3. glavu od 8. do 12. stiha gde je Pavle apostol otkrivenjem Svetoga Duha govori o ovoj veličanstvenoj stvari, evo u nekoliko rečenica. Otkriveno je takva jedna lepota i takvo jedno bogatstvo u onome šta Bog zapravo želi sa crkvom. Pavle apostol kaže, evo prvo spominja sebe, kaže od 8. stiha do 12. Iako sam najmanji od svih svetih, data mi je ova milost. Da neznabožcima kao evanđelje objavim neistraživo Hristovo bogatstvo i da svima rasvetlim u čemu se sastoji tajna koja je u prošlim vremenima bila sakrivena u Bogu koji je sve stvorio. Njegova namera je bila da se sada kroz crkvu poglavarima i vlastima na nebesima obznani mnogostruka Božja mudrost u skladu sa njegovim večnim naumom koji je ostvario u Hristu Isusu našem Gospodu. U njemu, kroz veru u njega, imamo slobodu i pouzdanje da pristupimo Bogu. Evo u 4 stiha, malte ne u 3 stiha, pošto u jednome Pavle apostol govori o sebi i o svojoj nedostojnosti da uopšte bude učesnik onoga šta Gospod radi. U 3 stiha Pavle apostol podstaknut Svetim Duhom, otkrivenjem Svetoga Duha, govori o veličanstvenosti Božjoj i o veličanstvenim Božjim namerama šta on ima na umu da radi. I voleo bih da malo raščlanimo ove stihove koji kažu tako veličanstvene stvari, tajnu koja je bila skrivena u Bogu. Pavle apostol ovde spominje neznabošce. Data mi milost da neznabošcima kao evanđelje objavim Hristovo bogatstvo. Neznabošci. Nazvani su svi oni narodi koji nisu izraelski narod. Ali prošli put smo govorili da Bog je izabrao izraelski narod da Mesija dođe na ovaj svet. Mesija koji je utelovljeni Bog. Bog koji je uzeo ljudsko telo na sebe. Koji je bio rođen kao i svi mi ostali kroz ženu. Ali na jedan čudnovati način. Gde muškarac nije imao učešća.
i gde je Isus došao na ovaj svet bez greha. Ali sada, pošto izraelski narod nije ostvario onaj cilj da se Božja veličanstvena ličnost otkrije u svoj punini, jednostavno, Gospod svoje ciljeve i namere ne stavlja po strani. On ih ostvaruje. Njegova zamisao i cilj jeste bio ne samo da izraelski narod bude Božji narod, da bude nazvan Božjim narodom, nego Božja želja jeste da od svih drugih naroda, koliko god postoje na ovome svetu, da budu učesnici u toj crkvi. Da budu pridodati onome telu koje se zove crkva Hristova. Pavle apostol je bio jedno glavno oruđe na početku ovoga veka, ove ere zapravo, da bude onaj koji će biti najmoćnije oruđe u Božjim rukama, da evanđelje, to je radosnu vest o spasenju, ne govori samo jevrejima, nego da govori neznabošcima, da govori paganima koji su bili u ropstvu klanjanja različitim idolima, različitim božanstvima kojima su robovali, a iza kojih su zapravo stajali demoni koji su ih odvlačili od pravoga i živoga Boga. Ovi neznabošci ili mnogobošci smo mi, do kojih je evo posle 2000 godina vest o Isusu Hristu došla i do nas, da nas izazove da odgovorimo Bogu na njegovo evanđelje. Pavle apostol kaže da je određen da donese evanđelje. Evanđelje, evangelion na grčkom jeziku doslovno znači radosna vest. Mi smo danas zatrpani sa lošim vestima. I tamo nam je i nesvakidašnje i iznenađenje nam je kada čujemo nekakvu dobru vest. Kada bi pogledali medije, vesti, sa čime smo zabombardovani? Samo loše, loše, loše. Ovaj uradi ono, onaj ubije onoga, onaj iseka onoga. Koliko čujemo dobrih vesti? Neko je plemenito uradio to i to. I nažalost, ljudska priroda je takva da je skoro te dobre vesti nam nisu ni zanimljive. Nego nas uvijek privlači ono što je loše. Bombastični naslovi koji puno puta nemaju veze sa stvarnošću. Ali Gospod je najavio jednu radosnu vest. Radosnu vest da čovekova duša može da se spasi. Da čovekova duša može da bude u zajedništvu sa Bogom, svojim stvoriteljem. Sa onim koji je sazdao celu zemlju. Sa onim koji ima apsolutnu vlast nad svime. Sa onim koji je dobar Bog. Sa onim koji želi dobro. Koliko želimo dobro u svome životu? Da, mi želimo svoje sebične interese, nego koliko želimo ono dobro koje ne samo da je za nas, nego i za našu okolinu. Za naše društvo. Koliko želimo dobro? Radosna vest jeste ta da Bog želi zajedništvo sa tobom i sa mnom. Bog želi da imamo zajedništvo u svemu onome šta On radi. Također kaže Pavle apostol da on kroz tu radosnu vest najavljuje neistraživo Hristovo bogatstvo. Hristovo bogatstvo. Koliko smo zainteresovani za Hristovo bogatstvo? Svesni smo da upadamo u jednu svetsku krizu. Da će nam biti mnogo teško finansijski. Gde će doći inflacija. A znamo šta je inflacija. Mi koji smo stariji i proživjeli 90. godine, znamo šta je bila inflacija. Kada smo imali jednu cenu ujutro, a drugu cenu uveče za jedan te isti artikl. I
I mnogi ljudi se pitaju, a kako ono bogatstvo, sad možda one milijarde koje ljudi imaju, kako to sačuvati, jer i te milijarde mogu da budu pogrickane veoma brzo sa inflacijom. Šta mi koji imamo mnogo, mnogo manje od toga? Kako očuvati, šta uraditi, šta kupiti, gde kupiti? Da bi se očuvalo kakvo takvo, a kakav takav imetak da jednostavno ne bude uništeno. Znamo, na kraju će sve biti uništeno, ali ono bogatstvo koje imamo u Isusu Hristu, koje nam se nudi u Isusu Hristu, koliko više vrednujemo mir u duši od para, na primjer. Koliko vrednujemo više vreme sa svojom decom, sa ženom, nego nekakvu zabavu. Koliko vrednujemo ono što je dobro za nas i jednu stabilnost koju možemo imati u duši od materijalnih dobara. I nažalost, ovaj svet trči sve brže i brže u svojoj trci. Evo sad smo malo prikočili, ali to donosi određene druge nevolje. Ali trka za materijalnim dobrima. I kada čovjek ima mogućnost da napravi balans, opet trči za materijalnim dobrima, iako ima dovoljno novca. Ali uvek ta želja za još više bogatstva. Imaću vremena za decu, imaću vremena za ženu, imaću vremena da učinim nekakvo dobro nekome drugome. To je sve sutra. To će biti posle, a nikada ne dođe. Šta je bogatstvo? Šta se čini tebi i meni bogatstvo u našim životima? Za čime treba da trčimo? Za čime treba da se nosimo? Isus kaže u Evanđelju šta trebamo prvo da tražimo. A to je, tražite najprije carstvo nebesko, a sve ostalo će vam se dodati. Carstvo nebesko, zajedništvo sa Bogom, jeste ono što je najvažnije i najveće bogatstvo koje možemo imati u svome životu. Jer sve ovo što imamo na ovoj zemlji, i sve što jesmo, i sve što smo postigli, jednog dana će biti oduvano kao sa vetrom. Tajna, neistraživo Hristovo bogatstvo. I ono je tajna koja je bila skrivena u Bogu koji je stvoritelj. Mi smo ljudi razdoznala bića, ali kada nam kaže neko, ej, imam neku tajnu da ti kažem. A, šta? Ko, gde, s kim? Odmah nam je uvo ovoliko. Volimo tajne da znamo. I Bog ima jednu tajnu koju je skrivao u sebi tokom vekova. I ta tajna kaže, i da svima rasvetlim u čemu se sastoji tajna koja je u prošlim vremenima bila skrivena u Bogu koji je sve stvorio. Kako je čovjek biće da uvijek nekako čezna za tajnama koje se dešavaju u njegovom komšiluku? Aj, koliko malo ima interesovanja da sazna koja je to Božja tajna? Šta to Bog skriva u sebi? Šta to Bog sada objavljuje ovome svetu? Šta on planira? Šta on želi? Šta on zapravo želi da ostvari? Tajna koja je bila skrivena u Bogu. U 10. stihu te 3. glave Efežanima kaže, njegova namjera je bila da se sada, kroz crkvu, Bog ima neku tajnu da objavi kroz crkvu. Koja je to tajna? Šta je to tako veličanstveno da zapravo se ta tajna naziva bogatstvo? Koja je njegova namjera? Da poglavarima i vlastima na nebesima obznani mnogostruka Božja, da se obznani
Mnogostruka Božja mudrost. Cenimo mudre ljude, jel? Ponekad bi, sećam se kao mali, kao tineđer, pa ja i pred tineđersko vreme, još mi je moj pradeda Đura bio živ. I cenili smo ga kao mudrog čoveka. I u ono vreme deca su još uvek sedela pored baba i deda i slušali ih. Ovo je bio moj pradeda koji je umro u 95. godini svoga života. I prošao je mnogo štošta u životu. U njegovom vremenu bio je dva puta u Americi, dva puta u Rusiji. Prošao je prvi i drugi svetski rat. Bilo mu nuđena razna mesta kod ministara. Ali sve to odbio. I sledio je Boga. Imao mir u njemu. I izabirao onaj pravi put, uski put, da hoda sa Bogom. I sećam se kako smo voleli da sedimo kod njega da nam priča svoje priče. Sećao se broda kojim je putovao u Ameriku. Sećao se kako je bilo ime tom brodu. Sećao se koliko je bilo ljudi na tom brodu. Bilo ga je interesantno slušati. Čovek koji je imao istoriju iza sebe. A to je ništa prema onome šta Bog ima, kakve On ima objave da nam kaže. I što se više družimo sa njime, što više želimo da kopamo u taj rudnik bogatstva Hristovog, što više ispitujemo ovu reč koja je Božja reč, koja nas može obogatiti. I ne samo da se obogaćujemo intelektualno kroz ovu reč, nego Duhom Božim, što ćemo kasnije da vidimo. Bog želi da nam obznani kroz svog Duha Svetoga tajne Božije, u kojima možemo imati radost, u kojima možemo imati mir, u kojima možemo imati smisao našeg života i ostvarenje onoga zašto nas je Bog pozvao. Njegova namera je bila da se sada, kroz crkvu, prošli put smo rekli da crkva nije građevina. Da crkva nisu tigle, kamen, beton. To je samo mesto gde se crkva okuplja. Crkva su ljudi. Crkva su oni koji su doživjeli preporod u svome životu i predali svoje živote Hristu. Tajna koja je bila skrivena u Bogu. Šta Bog želi da obznani kroz crkvu? Da se obznani mnogostruka Božja mudrost. Kao što sam rekao prošli put, pošto crkva ima svoje korene u Bogu, ona ne može da se uništi. Koliko god ljudi pokušavali da unište crkvu na neki lukav način ili kroz egzekuciju vernika, ubistva vernika, crkva Isusa Hrista ne može da se uništi jer je ukorenjena u Bogu. Božji večni naum prije postanka sveta jeste bio da taj naum ne bude objavljen samo među ljudima koji žive na ovoj zemlji, nego poglavarstvima i vlastima na nebesima. Crkva ima, da tako kažem, kosmičku ulogu. Crkva nije samo za ovu zemlju. Bog objavljuje svoju mudrost i svom najvećem neprijatelju. Satani, đavolu. Onaj koji se pobunio protiv Boga i koji je povukao trećinu nebeskih bića da pokušaju da izvrše puč na nebu. Da svrgnu Boga sa njegove
sa njegove vladalačke stolice, sa njegovog trona. Mi znamo da taj puč nije uspeo. Ali Bog sada, kroz one koji su nesavršeni, nas, ljude, koje je pozvao da budemo deonici crkve, da budemo učesnici crkve, Bog pokazuje ne samo svetu, nego pokazuje kosmičkim silama u kosmosu, u svemiru, pokazuje nebeskim bićima koji su nasuprot Bogu, koji su neprijatelji Božji. Bog pokazuje svoju veličinu. Bog pokazuje svoju mudrost. Bog pokazuje da nešto što ni sam đavo, ni ljudi, ni anđeli, ni demoni nisu mogli da sanjaju, šta će Bog da napravi. On pokazuje svoju mudrost. Pokazuje svoju fantastičnu silu. Pokazuje koliko je on moćan. Da ni vladari ovoga sveta, ni vladari u svemiru, u duhovnim realnostima, nemaju silu ni moći da zadrže Boga ili da proniknu u njegove namere. Kakav je Bog, stvoritelj? A on želi kroz tebe i kroz mene, nesavršene ljude, da pokaže svoju savršenu mudrost. Znate, svi smo gledali Formulu 1. I nije čudo što je to, da kažemo, kako je nazvan, najbrži karavan na svetu. Nije čudo da takva jedna mašina od 0 do 100 km na sat pređe za 2-3 sekunde. Nije čudo. Pa to je moćna mašina. Ali kada bi uhvatili jednog piću za 750 konja, on da postigne takvu brzinu, to je čudo, jel' tako? Bog pokazuje svoju moć da kroz nesavršenog čoveka poput mene i tebe želi da pokaže svoju bogatu mudrost u koju niko nije mogao da prodre. I on kaže, Pavle apostol kaže, u skladu sa njegovim večnim naumom koji je ostvario u Hristu Isusu, našem Gospodu. U njemu, kroz veru u njega, imamo slobodu i pouzdanje da pristupimo u Bogu. Isus Hrist je taj koji je ostvaritelj onog Božijeg očevog nauma da u telu poput našega se ostvari taj naum. Ostvari se ta Božja želja. Ostvari se i usavrši se ono što je Bog Otac zamislio. Plan u Isusu Hristu. On nije samo čovek koji je došao na ovu zemlju, bio razapet na krstu, pa neko žali zašto se to desilo. Nije bio nekakav jadnik koji eto, nije hteo da se izbori za svoja prava, nego u tom Isusu Hristu koji je sablazan za Jevreje, a ludost za Grke. Bog je ostvario svoj veličanstveni plan. Plan da se iz čovečanstva sakupe ljudi koji će formirati njegovu crkvu i koja će kao takva tvorenina objavljivati Božju mudrost. Na što smo ti i ja pozvani? Pavle apostol kaže, u njemu kroz veru u njega imamo slobodu i pouzdanje da pristupimo Bogu. Kome da pristupimo? Samome Bogu stvoritelju. Ponekad nemamo baš nekakvu slobodu da pristupimo čak ni čoveku koji je postavljen, rangiran nekako visoko i niti imamo ponekad ni želju. Ali kroz Isusa Hrista,
kroz njegovu žrtvu, kroz njegovo delo na krstu, imamo mogućnost da pristupimo Bogu Ocu. Pa Isus Hrist sam je učio svoje učenike, ovako se molite, recite, Oče naš koji jesi na nebesima, neka se slavi tvoje ime, neka je uzvišeno tvoje ime, neka bude poznato tvoje ime, neka tvoje ime ispuni svu zemlju, neka tvoje ime bude veličano i slavljeno u sve vekove. Zašto? Zato što je on dostojan toga. I Bog pribavlja sebi slavu kroz crkvu svoju. Kroz njega, kroz veru u njega imamo slobodu. Kroz veru zapravo ulazimo u ovu crkvu, ovu Božju tvorevinu. To nije način kao, e sada trebaš da izdeklamuješ određene stvari. Čak te neće spasiti ni kredo. Verujem u Boga Oca, verujem u Boga Sina, verujem u Boga Svetoga Duha, verujem u krštenje, verujem tako dalje i tako dalje. Deklamovanje tih stvari me neće spasiti. Vera koja se rađa u srcu, vera koja je zapravo odgovor na Božji poziv, poziv kroz radosnu vest, da možemo da pristupimo njemu, da je Isus umro za naše grehe, da je on obavio sve, da možemo da se približimo Bogu, da imamo zajedništvo sa njime. Vera i predanje svoga života jeste ono što nam omogućava ulazak u crkvu Božju. Kako Bog gradi svoju crkvu? Prvenstveno šalje svoje radnike. U Matejevom evanđelju u 28. glavi od 18. do 20. stiha Isus daje posljednju naredbu svojim učenicima koji su posle postali apostoli. Kakvu naredbu im daje? Tada im Isus priđe i reče, data mi je sva vlast na nebu i na zemlji. Zato idite i sve narode učinite mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da se drže svega što sam vam zapovedio. I evo ja sam s vama svakog dana, sve do kraja sveta. Isus Hrist je poslao poslanike da, šta rade? Da rašire radosnu vest po svetu. Šta je ta radosna vest? Ljudi, moguće je da budete u zajedništvu sa Bogom. Ljudi, moguće je da vam greci budu oprošteni. Ljudi, moguće je da imate večni život sa Bogom. Ono što je potrebno jeste da se pokajete od svog neznabožačkog života. Ono što je potrebno jeste da učite od Boga, da učite ono što Bog želi da kako treba da živimo. Učeći ih da se drže sve što sam vam rekao, sve što sam vam zapovedio. To je pokajanje. Ostaviti svoj raniji način života gde smo bili sami svoji bogovi i predati svoj život Bogu koji je naš stvoritelj i spasitelj. Kako su oni to činili? Pavle apostol u 1. Korinćanima, 1. glavi od 18. do 25. stiha kaže kako se činila ta propoved ljudima koji ne poznaju Boga i koji nisu marili za Boga, kao i za one koji su odgovorili na radosnu vest. Kaže ovako od 18. stiha pa do 25. prva knjiga Korinćanima, 1. glava. Kaže, poruka krsta je ludost za one koji propadaju, a Božja sila za nas koji se spasavamo. Jer zapisano je, uništit ću mudrost mudrih i odbacit ću umnost umnih. Gde je mudrac? Gde je književnik? Gde je istraživač ovoga sveta? Zar nije Bog mudrost ovoga sveta pretvorio u ludost? I pošto svet svojom mudrošću nije upoznao Boga i u Božjoj mudrosti, Bogu se svidelo
da ludošću propovedanja spase one koji veruju. I dok Judeji zahtevaju znamenja, a Grci traže mudrost, mi propovedamo raspetoga Hrista. Za Judeje sablazan, za neznabošce ludost, a za pozvane i Judeje i Grke Hrista, Božju silu i Božju mudrost. Jer Božja ludost je mudrija od ljudi i Božja slabost je jača od ljudi. Kada mi želimo nekakvu mudrost da pokažemo ili dokažemo onima koji su oko nas i kako smo mi pametni, kako mi, onda pokušavamo da koristimo nekakve strane reči koje niko ne razume, ali na taj način puno puta ljudi kao izgledaju da su pametni. Pokušavamo na različite načine, ne bili nekako nekoga privoleli na našu stranu. Pokušavamo različite taktike da upotrebljavamo, već to psihologija je toliko duboko ušlo u to. Različite metode kako bi se neko uverio da ono što mu kažem jeste istina, treba da sledi, treba da primeni u svome životu i tako dalje. A Bog? Bog kaže, ja ću ludošću. Ja ću sa nečim što se ljudima čini potpunosti nekakva besmislica, nekakva glupost, ja ću kroz to da spasavam one koji će to da poveruju. I kada govorimo o Hristu kao onome koji je razapet i da je on taj koji je spasitelj sveta, da upravo kroz tu žrtvu tvoja i moja duša može imati mir sa Bogom, imati večno spasenje sa njime. Mnogi ljudi kažu, ne, to ne može. To nije moguće. Ti moraš nešto da radiš. Ti moraš da se trudiš. Ti moraš da radiš dobra dela. Ti moraš nešto da učiniš da bi se spasio. I to je filozofija ovoga sveta. A Bog kaže, ne, ja vas pozivam da se vi oslonite i verujete mome sinu, onome koji je umro za vaše grehe, onome koji je dao svoj život za vas, onoga koga sam ja poslao, njemu verujte. Koliki ljudi razumeju da je upravo u tome spas moje i tvoje duše, da mi svojim životom, svojim dobrim delima ne možemo da dosegnemo spasenje koje bi želeli za našu dušu. Pavle apostol, Bogu se svidelo, kaže, Bogu se svidelo da ludošću propovedanja spase one koji veruju. Možda nam se čini da je to previše detinjasto, previše naivno. Ali nije pitanje šta je rečeno, nego ko je rekao. Ako Bog kaže, veruj i bit ćeš spasen, onda je pitanje hoćeš li mu verovati ili ne. Ako on kaže, ovo je put spasenja, veruj mu. Kroz veru, kaže dalje u apostol Pavle u Efežanima, drugoj glavi od 8. do 10. stiha, kaže, jer milošću ste spaseni, kroz veru, i to nije od vas, nego je Božji dar, a ne na osnovu dela, da se niko ne bi hvalio. Jer mi smo njegovo delo stvoreni u Hristu Isusu za dobra dela koje je Bog unapred pripremio da ih činimo. Ili drugi prevod kaže da u njima živimo. Dobra dela u kojima treba da živimo. Ovo su fantastični stihovi koji nas stalno i stalno mogu ohrabrivati da se kroz veru spasavamo. I 10. stih kaže, jer mi smo Božje delo. Ti i ja smo Božje delo. Za šta? Da budemo uvršteni u crkvu kroz koju on otkriva svoje tajne. Kako ovome svetu, tako i duhovnom svetu kako u jednom stihu kaže, u vazduhu, duhovni svet koji nas okružuje. Znači, Gospod je
se opredelio da ludošću propovedanjem oni koji poveruju da budu uvršteni u crkvu. I dalje kažu u Efežanima 1. glavi 12. i 14. stih. Kaže da budemo na hvalu njegove slave. Mi koji smo se unapred uzdali u Hrista, u njemu ste i vi, pošto ste čuli istinitu reč evanđelja svog spasenja i poverovali, zapečaćeni obećanim svetim duhom koji je kapara našeg nasledstva za izbavljenje njegove tekovine na hvalu njegove slave. Možemo da vidimo ovde ponovo i ponovo. Bog nešto radi. To što radi jeste nešto veličanstveno. Bog radi u ljudskim životima da bi ih svrstao u društvo onih koji slede Boga, koje je zapravo crkva, kroz koju Gospod onda daje slavu i hvalu svome imenu i objavljuje veličanstvenost svoga bića. Šta kaže ovo da smo zapečaćeni svetim duhom? Sveti duh kao ta treća božanska osoba koja je nastanjena, nastanjuje se u one koji poveruju. U Jovanovom evanđelju 14. glavi 15. pa do 18. stiha kaže, ako me ovo govori Isus Hrist, kako se nastanjuje Boži duh ili Sveti duh u čoveka? Ako me volite, držat ćete se moji zapovesti, a ja ću moliti Oca i On će vam dati drugog pomagača ili tešitelja da bude s vama doveka. Duha istine, koga svet ne može da primi jer ga ne vidi i ne poznaje. Vi ga poznajete jer boravi s vama i bit će u vama. Jedan čak prevod kaže i u vama je. Neću vas ostaviti kao siročad. Doći ću k vama. Sveti duh se znači nastanjuje u čoveka. Prebiva u njemu. I ovo je opet jedna veličanstvena tajna i nešto kroz u čemu možemo da uranjamo i meditiramo, razmišljamo. Kakav je to spoj? Da Sveti duh dolazi u čoveka. Nastanjuje se u čoveka. Kaže dalje 20. stih, kaže, toga dana ćete saznati da sam ja u svome ocu i da ste vi u meni, a ja u vama. Ko ima moje zapovesti i drži ih se, taj me voli. A ko voli mene, njega će voleti i moj otac. A voleću ga i ja i pokazat ću mu se. Ko me voli, držat će se moje reči, odgovori mu Isus. I moj otac će ga voleti i mi ćemo doći k njemu i kod njega se nastaniti. Je li moguće da se Bog nastani u čoveka? Kakav je to spoj? Kakva je to tajna? Šta je to što nosiš u sebi? Kakvo je to dostojanstvo i slava i veličina? Ljudi se bore za različite načine veličine, različite vrste veličina na ovome svetu. I svako želi da bude prvi. Svako želi da bude zapamćen po nečemu. Ali kakva je veličina doživjeti tu milost, da se Sveti duh nastani u tebe i da budeš zapečaćen tim Svetim duhom za dan izbavljenja, da budeš učesnik one crkve koja je Božje delo, kroz koju On objavljuje veličanstvenu svoje osobine, veličanstvenost svoje prirode. I u Rimljanima poslanici 8. glavi od 6. do 9. stiha čitamo. Naime, um vođen grešnom prirodom donosi smrt, a um vođen duhom donosi život i mir.
Jer kad se um upravlja pogrešnoj prirodi, on se suprotstavlja Bogu, zato što se ne pokorava Božjem zakonu, niti je u stanju da to čini. Tako oni koji se upravljaju pogrešnoj prirodi ne mogu da ugode Bogu. Ali vi se ne upravljate prema grešnoj prirodi, već po duhu, ukoliko Božji duh prebiva u vama. Ko nema Hristovog duha, taj mu ne pripada. Ovo je jedan od ovako jedan od najoštrijih stihova koji jednostavno kao hiruškim nožem razdvaja one koji pripadaju crkvi Isusa Hrista od onih koji ne pripadaju. Ovi mogu biti veoma religiozni, fini ljudi i tako dalje. I truditi se u svojim delima da ugode Bogu i tako dalje. Ali ako nemaju duha Hristovog, duha Božjeg u sebi, onda nisu deo crkve u kojoj Bog objavljuje svoja dela. Ko ima duha Hristovog, taj je njegov, taj je učesnik crkve Hristove. Ko nema duha Hristovog u sebi, nije učesnik crkve Hristove. Božja je namera da kroz crkvu poglavarima i vlastima na nebesima obznani mnogostruku Božju mudrost. Da li si učesnik Hristove crkve? Da li imaš ovog svetog duha u sebi? Kako ga zadobijaš? Verom u Hrista. Tako jednostavno. Tako luda poruka. Ali oni koji poveruju nalaze mir u svome srcu, nalaze mir u svojoj duši, nalaze sigurnost za svoju budućnost, nalaze sigurnost i za sadašnjost. Jer Bog se brine za sve naše potrebe. Bog je taj koji čini sve. I Bog je taj koji želi kroz tebe i kroz mene, kao učesnike te crkve, da objavi mnogostruku svoju mudrost, tajnu i bogatstvo koje se nalazi u Isusu Hristu. Nismo pozvani da živimo nekako jadno svoje živote. Neki ljudi kažu, vera je za tako, za bake, za deke koji više nemaju nadu nikakvu za život, pa ajde da se nadaju nekakvom večnom životu. Ne. Ti i ja smo danas pozvani da živimo jedan bogat život u spoznanju Isusa Hrista. U spoznanju kakvu tajnu Bog želi da objavi kroz tebe i kroz mene ovome svetu. Imati Svetoga Duha u svome životu jeste činjenica koja menja iz korena naš život. Gde sagledavamo, barem malo da zagrebemo tu božansko bogatstvo koje imamo u Isusu Hristu. Neka bi nas Gospod blagoslovio da naša glad za njime bude sve veća i veća i naš entuzijazam da kopamo u tom rudniku blaga, da nas nikada ne napušta, nego da idemo sve dublje i dublje. Da iskopavamo i donosimo na videlo ko je zapravo Bog, kakav je Bog, kakav je taj Isus Hrist. Pavle apostol kaže, bez Svetoga Duha mi to ne možemo da činimo, niti to želimo. Ali sa Svetim Duhom u nama, koji se nastani u vernika, zapravo nikada ne možemo biti ni bogati u tom duhovnom životu, niti možemo biti radosni, niti možemo biti u miru, ako stalno ne čeznemo da kopamo to bogatstvo i da obelodanjujemo koliko je Isus Hrist, koliko je Bog, veličanstven Bog. Pa neka bi zaista u našim životima ta pozitivna glad, traženje Carstva Nebeskog iznad svega, ispred svega, najprije, bilo stalno u našem umu, našem životu. Jer to je razlog zašto nas je Bog spasio.
To je razlog zašto Bog gradi svoju crkvu. Pa neka njemu slava. Amin.